gospodine Živiću. Evo naša novogodišnja, da kažemo, emisija Video Pressing, gde razgovaramo sa svim direktorima ustanova i javnih preduzeća, negde da se osvrnemo u novu godinu, jer smo na samom kraju ove godine. Kažite mi, kako ste vi zadovoljni planiranim programom za ovu godinu? Jeste li uspeli da ga ostvarite u potpunosti i eto negde vaš osvrt na 2016. Pa mi smo kao narod navikli da su sve godine teške i da očekujemo i 2017. godina da bude teža nego ova, tako da smo hronično u teškim godinama, ali ja sam od ove godine postao direktor od marta i mogu da kažem za veterinarsku kliniku da je dobro poslovala i da sam jako zadovoljan i presrećen radom veterinarske klinike Pirot. Kao i svake godine, i ove godine smo imali dosta posla što se tiče obaveznih akcija. I ove godine smo radili vakcinaciju goveda, vakcinaciju svinja, vakcinaciju živine i vakcinaciju pasa. Što se tiče goveda, tu smo kao i prošle godine negde na istom broju grla koje smo uradili 2015. uradili smo i 2016. godine. Što se tiče čistog govedarstva, primećeno je da je u zabačenim selima pao broj stoke, to drastično, jer ima i manje ljudi, tako da ima i manje krava. A u ovim bogatim selima koje su u kružnoj liniji Krupac, Poljska, Ržano, tim selima, primećeno je povećanje što raduje. Osim što smo radili kod goveda vađenje krvi na brucelu, na brucelozu, leukozu, diagnostičko ispitivanje na tuberkulozu, ove godine prvi put smo radili vakcinaciju goveda protiv nodularnog dermatita i plavog jezika. Mada smo plavi jezik radili u decembru 2015. godine, to smo radili sad u maju, junu, u aprilu i maju 2016. godine. Znači, to su te dve nove bolesti koje su se pojavile. Nodularni dermatit se prvi put pojavio ove godine, a plavi jezik je bio unazad dve godine. Imam podatak da smo zajedno opština Pirot i Dimitrovgrad uradili 10.500 grla vakcinisanih protiv nodularnog dermatita. U Dimitrovgradu je bilo 2.500, u 2.500 grla i u Pirotu je bilo oko 8.000 grla. Znači, to je, moram da priznam kad su u pitanju i druge opštine, kako je kod njih, kod nas, je stanje sasvim zadovoljavajuće. Radili smo vakcinaciju svinja protiv kuge. To smo trebali da tu akciju završimo do kraja juna, pa je onda produženo do kraja 2016. godine. Da li ćemo raditi do 2017. još ne znamo, jer moramo da ispunimo obaveze ako bi hteli da izvozimo meso u Evropsku uniju, moramo da prestanemo sa vakcinacijom protiv kuge. To će biti ipak posao države, da li ćemo da radimo ili ne, ali 2015. smo uradili oko 600 svinja, smo vakcinisali, ove godine smo bacili akcenat što je to država tražila od nas, tako da smo vakcinisali negde oko 7000 svinja od kuge svinja. Trenutno smo bacili akcenat u decembru, radimo vakcinaciju živine protiv atipične kuge. Ne možemo da pravimo tačnu evidenciju, jer koliko smo uradili prošle godine, to je specifična akcija, ali se trudimo da sva sela i sva domaćinstva obiđemo. Atipična kuga nije toliki problem koliki bi mogao da bude problem avijarna influenca. Saznali smo, stvari ima, već i u našoj državi pojavljaju se u Vojvodini. Nadam se da će na tome da zastane. To je ipak dosta opasna bolest i nadam se da ćemo sve uspeti zaštititi od avijarne influence. Pse radimo stalno, znači svakodnevna vakcinacija se radi jednom godišnje, tako da akcinat i najveći broj pasa vakcinišemo u proleće, februar, mart, tako da ćemo na početku sledeće godine to da radimo. Takođe mogu da izrazim sve zadovoljstvo što se tiče vađenje krvi kod ovaca i koza.
ove godine smo uradili 4000 više grla nego 2015. s tim što smo ovce uradili oko 500 više nego prošle godine, a ovce oko 3500, znači preko 20000 grla smo uradili kod ovaca i koza, što je jedno blago povećanje što se tiče broja, a i radili smo na jedan specifičan način, pošto je teška ekonomska situacija, mi smo se ove godine odlučili i radili smo vađenje krvi i obeležavanje ovaca i koza o trošku veterinarske klinike, tako da vlasnici nisu plaćali taj broj koji je 100 dinara. Znači, mi smo se toga odrekli, ali za uzvrat smo uradili mnogo više nego 2015. godine. Ono što ste sada pomenuli dok ste nabrajali sve ono što ste radili tokom godine, tu je ono ispitivanje na brucelozu kod ovaca, zatim bolest pravog i plavog jezika i bolest nodularni dermatit. Sada mi kažete, kakva je situacija bila na našem području ovde? Da li uopšte bilo nekih slučajeva i kod ovaca i kod goveda? Da li se nešto beležilo ili ste ipak sproveli ono preventive radi i bilo se kako treba? Plavi jezik ove godine nismo imali, a nodularni dermatit imali smo na dva mjesta. Jedan u gornjem kriodolu gde je utvrđeno da su tri buše bile bolesne i u toplom dolu 11 grla su bile bolesne koje su na neškodljiv način uklonjene. Posle toga smo ubrzo za 15 dana, znači to je jako lepo, mislim s naše strane da se pohvalim, za 15 dana smo uradili vakcinaciju svih grla u opštini Pirot i Dimitrovgrad, tako da smo stali na put toj zarazi koja je pretila baš da ugrozi stočni fond, jer je reč o virusnoj bolesti koja je jako teška, koja se ne leči, znači čim se dođe do bolesti, radi se stamping out, znači uništavanje tih životinja. Svesti smo koliko je bilo dole ubijanja u Bosilegradu i Bujanovcu kad se prvi put pojavilo, dok se država organizovala, dok se vakcina nabavljena. I mi smo na vreme dobili vakcinu, na vreme smo odradili, tako da priznam da sam ipak zadovoljan. I je to velika opasnost ne samo za stočare da se desetkuje stočni fond, već i za veterinarsku kliniku koja ipak od toga živi. Pomenuli smo nedavno, kada smo jednom prilikom razgovarali, problem mleka. Poljoprivredni proizvođači će biti u situaciji da imaju ogroman problem sa tim. Šta je po tom pitanju urađeno u našoj zemlji? Ima li kakvih promjena i jesmo li na korak da se suočimo sa tom situacijom? Da, svakodnevno gledamo na našeg ministra poljoprivrede. On je juče izjavio da će do kraja godine da se reši situacija što se tiče problema mleka, da li će biti dalje prelevmana na uvoz mleka ili neće. Naši proizvođači nisu dovoljno konkurentni proizvođačima sa zapada, tako da ako dođe do ukidanja prelevmana, da će naši proizvođači biti u podređenom položaju, jer njihove krave daju više mleka, mnogo bolje uslove imaju, veći prinos imaju na poljoprivrednim zemljištima, tako da mi kao država još nismo svesni da uđemo u otvorenu konkurenciju sa zapadnim zemljama što se tiče poljoprivrede i svega ostalog, tako da mislim i kao doktor veterinarske medicine i kao poljoprivredni proizvođač, ja se bavim malo poljoprivredom, da ti prelomani treba da ostanu još barem nekoliko godina da bi naši poljoprivredni proizvođači uspeli da se savremenuju, da poboljšaju svoj rasni sastav da bi mogli biti konkurentni, što u ovom slučaju sigurno ne mogu. A šta po onom pitanju da bi recimo mogli da se udružuju mlekari, konkretno u našem području? Da li imate ideje među drugim ljudima, recimo među proizvođačima mleka, ili je to i dalje onako samo u vazduhu čisto kao ideja? Da, ja sam pokušavao još unazad par godina, znao sam da će doći do ovakvih problema i da su se na vreme udružili poljoprivredni proizvođači, možda nam ovo ništa ne bi smetali. Mi kao Pirot imamo, mogu da kažem, najkvalitetnije mleko u Srbiji i možemo da pravimo najkvalitetnije poljoprivredne mlečne proizvode. I kada bi to uradili, nama niko od konkurencije ne bi smetao. Ali problem udruživanja naših poljoprivrednih proizvođača, stočara, je nerešiv problem,
što se tiče konkretnog, da kažem, bar je Čiflik i Resnica su toliko blizu, par kilometara, 2 kilometra možda, cela od sela. Ja sam im predlagao, proračunao sam koliko imaju mleka jedno i drugo selo, i taman jedna mini mlekara je mogla da otkupi mleko svim poljoprivrednim proizvođačima, da se usput i zaposle nekoliko radnika i da prerađuju to mleko. Prvo što bi mleko bilo skuplje, sigurno 10 dinara, kad proizvedeš mleko i preradiš ga, imaš cenu 10 dinara, najmanje, više nego kad ju predaš mleko, ne bi bilo mlekara koje bi te ucenjivale sa otkupom mleka, snižavale cenu, i što je najgore, mislim, za stočara, masna jedinica. Mi smo jedna od retkih država gde se mleko plaća na osnovu masne jedinice, svuda se plaća na osnovu svoje materije ili na osnovu procenta proteina. Mlekare same određuju procenat sa mlečne masti i na osnovu toga određuje. E, koliko su oni u tome iskreni i kako to rade, sami poljoprivredni proizvođači to najbolje znaju, ali mislim da mlekare su jedan veliki grobar stočarstva. Nadam se da će država to prepoznati, da će pokušati da stane mlekarama na put. Svesni smo da je Niška mlekara prestala da radi pre mjesec dana, 24. su prestali da radi, da postoje, i mlek je preuzeo njihove akcije i pojavljuju se ogromni problemi u otkupu mleka. Znači, mnogi veliki proizvođači koji imaju po 10-20 krava su zabrinuti kako će se odvijati situacije, kako će im reagovati. Mi smo ipak daleko od Beograda i njihovih prerađevačkih kapaciteta, da li će oni imati interes da i dalje finansiraju poljoprivredni proizvođači kao što je radila Niška mlekara, ili će nastojati da uniše naše stočarstvo, konkretno u Pirotu, da bi svoje proizvode nudili našim tržištom. E sada, lepo smo objasnili što se mleka tiče. Kakva je stvar kada je meso u pitanju? Ja sam često u prilici da čujem komentare ljudi da, recimo, meso iz ovih velikih marketa, koje pretpostavljam uvozno, nije kvalitetno kao što je to slučaj u našim mesarama. Kako je naše meso i kakve su vaše iskustva kada su mesare u pitanju? Šta po tom pitanju treba raditi? Naši proizvođači, što se tiče mesa, ne bi imali probleme i prodavali bi jako lepo svoje proizvode. Znači, kako imamo mleko kvalitetno u Pirotu, tako imamo i mjesto kvalitetno. Znači, poznata je pirotska jagnjetina kao najkvalitetnije mjesto u Srbiji, možda i u Evropi. Osnovni problem je što građanin koji ide da kupi meso, on ne zna odakle je to meso. U redu, neka država uvozi meso iz Argentine, iz Brazila, ali neka bude obeleženo. Znači, obeleženo znači da je iz Argentine, da je zaklano pre godinu dana, pre 10 godine, da ja kad ulazim kao kupac, da znam šta kupujem, i to neka bude nekim određenu cenu. A sam kupac koji dolaze, on će da se odluči da li će da kupi meso iz Argentine, koje je 10 godina stara, a ima istu cenu kao što je zaklano kod nas juče i danas došlo u prodavnicu i ima istu cenu. Znači, osnovni problem je što mi ne znamo šta kupujemo. Oni su, država odredila, iz koje klanice dolaze. To nije dovoljno. Znači, klan dolazi iz klanice Orejovic ili bilo dakle. Znači, bitno je gde je zaklano i kad je zaklano. Znači, na zapadu cena mesa pada svakodnevno. Danas, ako stigne meso u mesari, cena je jedna, sutra je već druga. Drugi problem je problem otkupa. Znači, kod nas uglavnom prodaju telad, što se tiče bikova, tu kupuje klanicu, imamo koja, mislim, plaća dobro i na vreme, ali telad su problem. Znači, to još uvijek država nije rešila do kraja kako sa otkupom teladi, mada postoji po zakonu, postoji trgovci stokom, ali malo tih ima trgovaca stokom, i to još uvijek se radi na nelegalan način. Mi u veterinarskoj klinici nastojimo da to što bolje legalizujemo, da poljoprivredni proizvođači, što nam je osnovni cilj, nemaju probleme. Prošle godine smo bili podneli 600 prijava, ne mi, to je, mi predajemo to veterinarskoj inspekciji, da li je veterinarska inspekcija predaje prijave sudi za prekršaj.
znači ove godine nastojimo da toga što bude manje i prinuđujemo trgovce, znači bilo legalne, bilo nelegalne, da obavezno odjavljuju grla koja kupe. Moram da priznam, i dalje imamo tih problema, i dalje trgovci teraju neobeleženu telad, telad bez transportnih uverenja, bez zdravstvenih uverenja, i pokušavamo da stanemo njima na put. Mislim da ćemo od nove godine, prvi put kad neko prekrši zakon i ne uradi sve kako treba, obustaviti njima izdavanje tih zdravstvenih uverenja i transportnih uverenja, a sve to u cilju da se zaštiti naš stočar, koji je meni kao firmi najbitniji. Ja gledam da, i trudimo se, ne samo ja, nego svi mi u veterinarskoj klinici, da što bolje rade, da što više zarađuju para, da bi mi imali što više od njih da uzmemo. Upravo tako. Prosto vi ste negde uzajemno povezani kada je posao u pitanju. Da se vratimo opet na funkcionisanje veterinarske klinike u Pirotu. Vi ste kao, da kažemo, jedinstvena ustanova, vi ste kao jedna celina, ima vas dosta lekara ovde i vaš je posao na terenu, ali tako? Šta je aktualno u ovim zimskim mesecima? Zimski meseci, kao i svuda, su malo mrtvi, mnogo manje posle ima nego obično, ali unazad par meseci smo zaposlili specijalistu za male životinje koji dolazi iz Niša, i mislim da smo poboljšali kvalitet lečenja malih životinja. Planiramo da kupimo analajzere za biohemiju i hematologiju, u pregovorima smo, ako bi, mislim da ćemo u narednih mjesec dana imati te analajzere, i samim tim poboljšali bi uslugu, znači zadimo krv pacijentu i za taj dan imamo rezultate. To ćemo da koristimo isto kod lečenja krava, jer danas imamo problem, primjer, kad krava padne, a mi onda lečimo na osnovu iskustva, nemamo krvnu sliku, nemamo biohemiju da bi znali kako najsigurnije da lečimo. Pokušavali smo da pregovaramo sa humanim laboratorijima, ali oni izbjegavaju, oni su htjeli naše uzorke od krava i od pasa da rade, tako da smo rešili da kupimo sopstveni analizer, i mislim da ćemo poboljšati mnogo, mnogo uspeh u lečenju. Imamo 9 veterinara, mislim da smo jako dobro organizovani, sva sela koja su u blizini opštine, u blizini Pirota, obilaze se svakodnevno, imamo linijsku službu, imamo 6 linija koje obilaze ukupno možda 50-ak sela, a sela koja su udaljenija, poput Sinje glave, Dojkinaca, tu idemo na poziv, znači obavezno idemo, svi idemo svakodnevno, i uvek kad pričam o toj temi, moram da spomenem putnu mrežu. Ima sela koja su, do kojih je jako teško stići, put je užasan, auta lomimo, i nadam se, opština Pirot se mnogo trudi u proteklim godinama i mnogo radila na poboljšanju putne mreže. Nadam se da će još nekoliko sela koje nemaju dobar put tokom sledeće godine doći do asfaltnih puteva. Samim tim bi brže stigli, češće bi išli u tim selima, i poljoprivredni proizvođači bi bili zadovoljni našim uslugama, ali oni nas i razumeju, i njima je teško da dođu do Pirota i da se vrate. Nema prevoza, nema autobusa, nema prodavnica. Mislim da smo mi jedna od retkih institucija koja na svaki poziv dolazi i maksimalno se trudi da svima izađe u susret. Koliko to uspevamo, to je već drugo pitanje, ali mislim da su ljudi zadovoljni nama, bar se ja tako nadam. I na kraju, pomenuli ste da ste kadrovski dobro opremljeni, ima vas 9 lekara, i pomenuli ste šta biste nabavili u narednom periodu kako bi vaše analize i ispitivanja, recimo tih malih životinja, posebno ljubimaca, bilo kvalitetnije, pouzdanije, i kako biste raspolagali sa više detalja i naravno pripisali adekvatnu terapiju i pružali pomoć. Šta je ono što vam, pored te biohemijske analize, još nedostaje? Šta je u planu i ko bi vam pomogao oko toga? Pretpostavljam da iz sopstvenih izvora je teško obezbediti sve ono što vam nedostaje. Šta fali da bismo osavremenili veterinarsku kliniku?
U firmi trenutno nedostaje rengen, imamo rengen koji ne ispravan i teško je poraviti, možda više će da košta nego da kupimo novu. Ali veći problem biće papirologija i uslovi koji država postavi da bi se radilo sa rengenom. U razgovoru sa doktorom Andrejem koji rade male životinje, nastojit ćemo da se jedan kurs u Vinči obavi, ali baš je velika papirologija. Mnogi koji danas rade rengenom nemaju tu svu papirologiju, pa ne znam koliko rade legalno, ali mi kao ozbiljna firma nastojećemo da radimo legalno i da dođemo do svih papira i onda ćemo da kupimo rengen. Bilo bi suludo da kupimo rengena, da nemamo pravo da radimo i da uložimo. Što se tiče financija, prezvoljan sam, mislim da ne treba, da nam ne trebaju nama para i u principu sam protiv toga da uzimaš kredit, da se zadužeš da bi nešto kupio. To retko kome se isplati, najveću vajdu od tih kredita uvek imaju banke. Nastojat ćemo i sobstvenih izvora, znači koliko smo u mogućnosti da sve što nam treba da kupimo, i mislim da ćemo uspeti u tome, da ćemo u narednih nekoliko meseca da kupimo još 2 ili 3 auta, da poboljšamo vozni park i samim tim biti uslužni svim poljoprivrednim proizvođačima. Što se tiče analajzera, mislim da ćemo njih kupiti isto do proleća, možda u narednih 2-3 meseca sigurno, a rengena što se tiče, to je malo teže, zavisi koliko će nam vremena trebati da dobijemo te papire i posle toga ćemo da kupimo sigurno finansijski. Mislim da to možemo da podnesemo jer svi koji ulažu u novine i u nauku, kad tad im se vrati. Države koje se bave naukom i koje ulažu uvijek su naprednije i uvijek se to vrati mnogo struko. Nadam se i prethodni direktor nije štedio na inovacijama, na aparaturi, tako da smo, mislim, jedna od najsavremenijih, samo ime što imamo klinike nam govori o tome da smo jako savremena ustanova u veterini. Gde je on počeo, ja se nadam da ću tu da nastavim i možda još bolje da budem u tome. Znači, nikako nećemo štediti na aparaturi, na voznom, što se tiče voznog parka, lekovi, to mislim da imamo možda najbolje lekovi, najskuplje u Srbiji. Znači, tamo prošlo vremena kada se moglo lečiti samo 2-3 leka, dole u magazinu imamo puno lekova, kvalitetnih lekova, jer i medicina i veterina, farmakacija puno napreduje, tako da moramo i mi pratiti taj trend. Obilazimo svake godine sve naučne skupove što se tiče veterine, simpozijume, tako da stvarno se trudimo da naši radnici budu u trendu, da im budu dostupne sve novine što se tiče lekova i same veterine. Mi vam želimo puno uspeha u radu i da nastavite tako da osavremenite kliniku što je više moguće, kako bi naši sugrađani eto mogli sve usluge i sve probleme da reše ovde kod vas. Mnogo vam hvala. Hvala i vama.